Dobrodošli u novi Serbian Gameplay, danas sa vama igramo tenis, neki drugi deo. Prvi sam nešto probao, baš onako amaterski. Šta ovdje imamo? Imamo standardno Australian Open, Play Now, karijera prelazak, ono online, scenario, tutorials, competition i naravno settings. Mi ćemo samo malo da probamo Play Now, to je obična... Muzika je dobra, dobra. U čemu se radi? Proizvođač je napravio igricu Big Studio neki. Ništa naročito ova firma nije uradila. Da vidimo koga tu možemo mi da biramo. Ko je ovo? Rafael Nadal, ustav ga jebem. Gdje je ovaj? Gdje je Novak jebot? Alex... Brate... John... Nick... Važno da ima ovaj što prozivano. Marin... Da li je realno da nema Novaka Đokovića? Dobro, ima Indijanac, ali Novaka Đokovića nema. Mi ćemo da biramo ovog što liči na Adema Ljajića. I igrat ćemo protiv Nadala, bre, vemlimo mamu. Igrat ćemo samo jedan set. Kao što vidite, grafika Fazon Sims. Random Kurt, mada boli me kurac. Point, set, jedan set, četiri, može. Smanjili smo, zna se kako se igra tenis, nije ništa teško. Kome se sviđa da teniščić ne može da se skine, nije za džabe. Jako bi svi volili da je za džabe. Igrica je nova, znači 2020. Izašla je u januaru, 9. januara. Evo, ja sam je nabavio, znate i već kako. Ubrzat ćemo ove gluposti. Može da se igra na džojstiku. Ajde bre. Biramo. Ljudi Nadala je. Da li je realno da nema Đokovića? Grafika... Pa nije loša. Mislim da je top spin mnogo bio bolji. Kao što vidite, imate moć udarca. I imate kružić koji... gdje hoćete lopta da ide? Kao što ste vidjeli na... dođe vamo, pičko jedna. E sad, sa A vam je slice, neki kurac, sa S... ili A, ili obrnuto. Ujebote, jedva sam stigao ovo. Ne možeš s ovim Nadalom igrati, jebem li mu mamu. Jebaću ti sad mamu. Biće ovo dugo. Evo ti jedna paralela. I što sam počeo da pričam? Da li je realno da nema gospodina Novaka Đokovića? Ili to moraš da dobiješ? Ali kako onda ima jebenog Nadala? Fali li tu nešto? Ja nisam neki ljubitelj tenisa. Mislim, ovako, vi volite sigurno da gledate. Ajde, dođi vamo. Provalio sam foricu sada. Izaći samo na mrežicu. Da li ima da se namješta hard easy to... Nemam pojma. Sad izaći na mrežicu i ovdje mu ga dati po pici malo. Igra se na 4, ja mislim, dobijena. I odigrat ćemo, da li ćemo odigrati, možda će biti teško sad kad on... A dođe vam u pica. Nije teško, nije teško. Možda bi mogla i da se proba karijera. Ali top spin, ja mislim da je najbolji tenis. To smo igrali kao klinci. Dođi pička. Top spin. Jel u ovom tenisu nekako kao da nemaš potpunu kontrolu nad tvojim likom. Kao da nekako je zatvoren, brat. Evo, da li mi verujete da koristim samo S? Znači, to je jedan regularan udarac. Dođi. Aj, ja. Zajebao sam se. Out. Sreća. On možda traži challenge u fazonu, ali komu jebe mater. Šta još možda se kaže za igricu, sem da li su se potrudili. Kec je bio neko, nije mi se nešto grafika svidjela, nisam snimio ovo je nova igrica, nismo odavno novu igricu, posle Dragon Ball Z-a ništa nisam snimio, pa rekao da snimim sad. Još sam ćelav, nije mi narasla kosica. Biće. Ajde, brate. Karijera može da se lepo igra, kontam.
To je bilo zanimljivo, barem u... Gdje je ovo? Ovo je bilo zajebano. Ovo je bilo zajebano. E, dođi kurvo jedna. Španska. Dođi. Jebem ga. Jebem dečka, pa ga rasturam. Da, vidite i sami kako možete. E, sad sam se malo zajebao. Evo ga, moje. Nije teško kad... kad... tata izađe na mrežu, nije teško. Igrica je, boga mi, na Steamu jedno 40 evra. Da li je moguće da ova igrica košta 40 evra? Ova stvar je, jebi ga. Ima online. Sada, da li se ovo može nazvati story modom ili ne, ne znam, ja. A čekaj, igra se do 4 ili... Da, zadnji set ili šta znam šta je. Da, nisam, kažem, da nemam pojma, ovaj... Dođi pičko. Ali sa sve ljubitelja tenisa, ovo će se svideti. Volimo da palacimo. Goffin i Nadal. Goffin, ovo su poznati. A ovaj mi liči na Adema Ljajića, ovog našeg futbalera. Dođi pičko, dođi pičko. Ovo je provaljen sistem. Kad krenete karijeru, sigurno pravite lika. Sigurno napravite lika i ovaj... Sigurno je bangav, jevi ga. Ne može da dobaci. Nemate ovakav udarac, slice i te gluposti. Da li je ovo set meč? Lopta i... Dođi pica. Tako da ste, vidjeli ste malo ove igrice. Vidi, stigo je smrad, ali ovo nisi stigo, bre. Da, to je to. Ćao. To je to. Razbili smo slepca jebenog Nadala. Komu jebe mater? Komu jebe mater? Brale. Pozdrav za ludaka, najviše. To bi bilo to. Ako vam se svidio klip, subscribe and follow i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao.